slušao sam Soul Brooklyn, Casanova i Fabulous napravili su sjajnu foru, dali su instrumental da svi bacaju ono Soul Queens, Soul Philadelphia, Soul California i taj beat sam skinuo sa neta i ono u studiju sam samo bacao freestyle. To ti je prvi Instagram freestyle. To je prvi Instagram freestyle, to sam kačio po Instagramu i tu je nekako se ono podsvesno, ono Brooklyn's finest, Soul Brooklyn, beogradsko najfinije, razumiješ? Jer mi ono, kidamo već 20 godina, izdajemo albume, radimo komercijalu, vodimo posao. Radimo to najfinije. Radimo to najfinije. To jeste, zašto je naše, ono, trudimo se da... I onda je to krenulo tako i u fazonu bilo je kao neki kao battle moment se u meni probudio, jer kao dosta tih nekih priča koje su nas pratile proteklih 5-6 godina, tog hejta koje smo popili, ono, malo mi se to sve popelo na kurac. Subliminalnog. Da, svi nešto kao bacaju neke prozivke, te kao prodaja, te ovo, te ono, i reperi, i ovo i ono. Ja sam bio u fazonu, ajde dođi vamo da ti pokažem, razumeš, šta je beogradsko najfinije, ono, ko je kako odrastao, niste bili nigde, ono, ne postojite na mapi, ono, kad smo po ulici sa raznoraznim ekipama i bandama, razumeš, ono, gradskima i kad smo nastupali sa raznoraznim... A gde smo sve bili, šta smo sve radili, tako sve je, stalo, razumeš, ono... tih repera koji se danas nazivaju kao reperima i nekim real nisu postojali nigde, ono, i ni dan danas, ono... Mogli su samo da uče. Ni dan danas pola ljudi ne zna za njih, nisu ni cenjeni, ni respektovani, ni na ulici, ni nigde, tako da... U tom momentu mi se probudio taj battle fazon i kao beogradsko najfinije. Dugo je ona bila na taj instrumental, brate, pa sam onda i ja snimio svoj deo i onda je, onda Flame i Gal su mešali prste i napravili su ovaj instrumental koji, a vokali su ostali sa onog, znači repovali smo na onih tvrđi koje je dosta i onako energičniji, a oni su napravili i vokali su legli u full. Tako da ova verzija beogradskog najfinije je u stvari remix. Je remix originala. Remix originala, ali je, da, ovo je definitivno meni draža i bolja verzija. Draža i bolja, mi smo rekli u fazonu jednom kao, ne bismo mogli to da kačimo na platforme kao Flame i Gal, ajde vi napravite nešto, onda je Flame rekao, ovo mora da bude nešto epic i onda je zvao Tamira i Tamir je odsvirao onu gitaru na kraju koja je ono bukvalno kao odlazak, što bi se reklo. A dobro, i zanimljivo je da je Aleksa iz IDJ-a to nama sredio za YouTube da možemo da koristimo verziju od Casanove. Ne, ali generalno beogradsko najfinije nosi naziv albuma i fora je što to je samo repovanje, bez refrena. Tako je, nema. Mislim da je to prvi put da smo se dogovorili da ide samo repovanje, ono, bar za barom. Pa jeste, nekad ti ne treba rep, koji će ti, šta će ti. Takvu pesmu, tako da beogradsko najfinije je baš zbog toga, ono, zato što najfiniji rep mogu da čuju na toj traci. Imali smo šta da kažemo. Imali smo da skinemo to sa duše i da skinemo repere s kurca.